geto je. To je geto. Kume? Prvo ste htjeli da probate droge lake, reportake, pa na kraju malo i bukake. Onda smo pile mlade, pa domaće, malo ste pile, puni ste dale u pičkicu da se zače. Sad se glumite, dok se ne razlaže vas kara gubice. Kao siluleta Savića, malena, što me sad gledaš ko jadnika. Dok sam te ti begovo, nisi ušla zaborala. Stekujem vozilo. Ne, mi ćemo harati gradom. Vozilo je u šteku. Papir cvet makaze! Samo papir cvet makaze. Uvek do pola svega znani požive s pomoći koka čupaš grznjaka ti koči. Oni su sve Jeli, moj, brate, koji je najjači beat, brate, na mixtape-u, ali realno, brate. Realno. Hvala, Mato. Ajde, reci šta. Pa ne znam, bre. Aj, nemoj da smišljaš. Zbrkatim je vreme, ja mislim. Vi gledate mikrofonologiju, ovo je studio Štek, Black Ring, VTO, Papir cvet makaze, Arafat, promocija. Između četiri zida, tu je prava priča, tu se vidi da li si pravi ili si pička. Kodek čatići karoši ne mogu da zadre, ko jebemo vam sese, ko se jebemo na majde. Valjamo! Valjamo! Krivo nije što vas nisam, neći da ga tipe ljudi pomislit će jenac. Krivo mi je što vas nisam jebao ranije, motal brda skalije, zeleni od boranije. Kaže kupa ekster, kurva kada u kavanije, onda tali torču uvek dođe do bezvanije. Čujem, što ste htjeli, dar mi muđi nego crni baloteli. Baloteli i da vidim čas, nemoj da ste seli. Ustoj, ne ukrao da mi čale ravaneli. Ravaneli, čuti baš na mana, bit ćeš sloboda i pravodi. Jeba ću te tako da ćeš odladati zavodi. Šlopi kuta granica, siriša mi gajuri. Svako pajduda što se relaši, zajavuti. Nastupu brdo ljudi ko na tekmi, brate. Cvet makaze, samo to, papir cvet makaze, Murazeru, kapiraš, doviđenja, vidimo se, mikrofonologija. Pitaj sestru gde je bila. Braćo, mi smo svi ovdje ludi kao što se da primetiti, brate. To ti je to mikrofonologija, buraz. Nešto da kažu, brate. Znači, braćala, Black Ring Crew, VTO, čim bude gotov Štek, ide VTO 2.